Dugo, odavno kucam po mnogim vratima. Ima dana kada se zaboravim i kucam satima. Nekad se desi čudo, pa se slučajno koja i otvore. Jako sam razočaran kad namirišem otrove. Ali kucam uporno. Upornošću često razbucan, uporno kucam, kuca i moja besmrtna nada, ali je uvek isto. Gluvi i beznadežni, šta li su sada? Sve manje snage i sve više u meni čemera, iza vrata što se retko otvaraju, samo nevera. Strahujem od budućnosti koja tek dolazi. Kroz moje telo i moj um užasna misao prolazi. Kucam, ja tužno gazeći po svom dostojanstvu. Ne želim priznati da sam izgubio nadu. A to odavno ne bih radio, ne bih sebe tako gazio. Ja nisam beskičmenjak da bih sebe samog porazio. Ovo radim zbog branika na kome moram opstati. Zbog bližnjih koje moram po svaku cenu zaštititi. Ali na svim tim vratima me ne slušaju, niti me vide. I sve se zaustavilo u meni i svestan sam da mi baš ništa ne ide. Dok beznadežno jurim, postavljam sebi pitanja. Da li za sve sam kriv ja? Zbog mog zastarelog plivanja, da li sam ja to već istorija? Da li se loše izražavam? Možda je jezik koji govorim mrtav. Možda se uzalud nadam. Mora da sam se izgubio u prostoru i ovom vremenu, jer u ova teška vremena sva su vrata zatvorena, zatvorena za takve poput mene sa ljudskim snovima. Zatvorena i zaštićena, lažnom bravom večno zaključana, uzaludno orem nebeske njive, sejući u ova vremena. Tako bez nade i vizije, ja izorano sejem mrtva semena. U prostoru i ovom vremenu su, nažalost, sva vrata lažna prava i otvorena vrata su uvek van prostora, van vremena.